Dobar dan. Sinoć je Sava Centar bio dupke pun, a povod je bio koncert Darka Lazića. Kako je bilo i ko je sve od kolega došao da ga podrži, pogledajte u današnjoj emisiji. Korak do sna, ili do dna, na sve ili ništa idem ja. Nakon nekoliko meseci priprema, došlo je vreme da Darko Lazić pokaže šta je spremio za svoju publiku. Pevač je u Sava Centar došao pola sata pred početak koncerta sa svojom verenicom Marinom Gagić. Ne mogu da dočekam, pravo ti kažem, da stanem na binu da zapevam. Slavimo danas, to niko ne zna, mogu slobodno da kažem, ovo je 10 godina moje karijere, također, to još niste znali. Naravno i novi početak, novi ja, od sutra me nećete prepoznavati više. Od čega? Pa bit ću novi ja. Još večeras sam ovaj stari. Još večeras sam ovaj stari. Ono što je sve prisutne zanimalo je kakav je odnos Gagićeve i Darkove bivše supruge Ane Sević. Pa ne, rekla mi je samo da to me podržava u svemu i da je srećan zbog mog uspeha i to je to. I hvala je na tome, naravno. Zašto bismo je to? A ne, majka mog deteta, ona dovodi moje dete da sluša svoga oca, što je najnormalnije. Zašto bismo je to? Darkova bivša supruga Ana Sević je došla sa ćerkicom Lorenom, vidno nasmejana. Se duže spreva? Ja. Ana, ti! Ana, ono što mi pa, hvala Bogu, kada sam ja u pitanju, sve dok moje odluke budu, to jest dok njen život bude zavisi od mene, bit će tako i nazvali smo super, da ne kažem, završenim odnosima i nema potrebe bude drugačije. Naravno, on uvek ima moju podršku i zaista mislim da je večeras konačno tamo gde mu je od uvek bilo mesto i da je večeras na mestu kome on pripada. Ove noći pali klub sa prijateljima, ove noći pijani, a tek je dva. Veliki broj Darkovih kolega došao je da podrži njegov novi početak. Pa ne samo večeras, uvek podrška i upravo njegov slogan nov početak. Ja mu želim jedan nov početak, bolji od svih do sada i želim da nam pruži sve ono što je u njegovoj moći, a mnogo toga je u njegovoj moći, kao i večeras, dobru pesmu, dobru zabavu. Želim da tako traje narednih bar jedno 50 godina. Kao i ovaj vrhunski, Dare zaslužio da to bude kako treba i bit će, nadamo se. Ovo, stvarno, sad kad se ga vidi, zagrlio onako od srca i mislim da će zaista da i pored ovako lepe devojke i pored svega onoga što se izdešavalo, da ovaj koncert prelomi njegov dalji tok karijere i želim mu zaista sve najbolje. Pa ja mislim da samim time što se izborio i što je izašao iz svega što ga je zadesilo, da je to jedan novi početak koji mislim da je shvatio veoma ozbiljno i ja mu stvarno od srca želim da ovaj novi početak bude nešto najlepše i najlepši period života koji mu sledi. Darko je dobar čovek. Nadam se da je izvukao pouku iz svega što mu se desilo i da je oko sebe okupio sada zaista prave, iskrene prijatelje i da je sve ono ostavio iza sebe. A novi početak, to je njegov novi početak u životu, najverovatnije, i simbolično u stvari opisuje koncert jednim novim početkom u životu, tako da. A bit će još dosta njegovih hitova i pesama, tako da ovo što se pesama nije uopšte njegov početak, ovo je, nije ni vrhunac, znači šta vam sve možda pruži, tako da, eto, tu smo za njegov novi početak. Pa novi početak, novi list, prekretnica, jedna lekcija, Darko, ja se nadam kao jedna zrelija, odgovornija osoba, sjajan pevač kao i što je uvek bio, po mom mišljenju najbolji, ja sam to uvek govorila i želim mu zaista da nastavi samo ovim putem kojim je krenuo, ove velike scene, da snima hitove i da onako bude sve, neću reći kako je zamislio, ali najbolje što može. Ja dočekam da ga čujem, mislim da ovo zaista jedan veliki početak za njega i nadam se da on to shvatio. Sad ću malo prvo da ga kritikujem, nešto nismo bili u dobrim odnosima par dana, ali Darko je veliki umetnik i mislim da ga tek očekuje jedna velika, velika, sjajna karijera. On to zaslužuje. Da. Ma otkud znam, debila sam i provela se slavno.
Milica Pavlović otkrila nam je da je bila i malo ljuta na Darka jer joj se danima nije javljao. Pa nije se malo javljao na pozive. Malo je glumio ludilo. A ne može tako Darko, sad ću ga kritikujem. Ana Sević još jednom je poželala da stavi tačku na nagađanja da ona i Darko nisu u dobrim odnosima. Ja mislim da sam mnogo puta stavila tačku na te priče, ali dobro, od nečega se mora praviti pompa, od nečega se mora praviti senzacija. Ja sam toga donekle svesna, onda se ponekad pitam da li je moguće da idu dotle, ali zaista među nama nikada ne je bilo konflikta, mi smo se razišli u miru, ostali prijatelji, što se mene tiče, on uvek ima moju podršku, meni njegova još nije trebala, ali eto, vjerovatno kada bi mi trebala da bi on meni pružio i to je to. Marina, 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 zar ne znaš da volim te ja? Pred sam početak koncerta pitali smo Marinu šta joj je Darko rekao danas pre izlaska na scenu. Rekao je da me mnogo voli, da sam mu najveća podrška i bio je dobar, nije imao tremu i sve je super. Darko je koncert otvorio pesmo Majko, da bi se zatim nizali hitovi ovog pevača, a najveselije svakako su bile kuma Andreana Čekić i njegova ćerkica Lorena. Specijalni gost na koncertu bila je Darkova kuma Andreana Čekić. Šta će promeniti od večeras? Ja mislim da je najvažnije ono šta će da se desi od večeras. On je promenio mnogo toga i to su njegovi rezultati sada. Sada konačno uživamo u njegovom solističkom koncertu koji je po meni trebao i mnogo davno da se desi, ali nikad nije kasno. Sad je očigledno bilo pravo vreme i toliko sam ponosna na njega da nikad neću moći da opišem to. Zanimalo nas je i kako su se danas njih dvoje proveli na probi. Bili smo danas na generalnoj probi, rekao mi je da me voli. I bilo je onako zezancija nekih da sam ja rekla, o Bože, ja ne mogu da verujem da ti imaš koncert danas i baš smo se zezali dobro i tako. Iako su najavljivali, još uvek nisu stigli da snime zajedničku pesmu. Da, planiramo. Nismo stigli da snime, pošto sam ja morala na američku turneju, ali će se to desiti uskoro. Neko koga poznaje svih ovih 10 godina je Saša Kapor, sa kojim se takmičio u Zvezdama Granda. Mislim, generalno je jako brzo sve to prošlo. U stvari, mislim da je ja i on onako, barem ja, ajde u svoje ime. Od kad sam postao otac, tek sada vidim u stvari koliko brzo starim i koliko brzo vreme prolazi, kad vidiš u stvari koliko brzo dete rasti. Zamolili smo Kapora da nas podsjeti na sve učesnike iz njihove sezone. Kako da ne? Topalko, Darko Lazić, Sloba Vasić, finaliste pričamo, Joca Stefanović, Jelena Kostov, Big Mama. Muzika.
pitali smo prisutne i koja bi sledeća zvezda Granda mogla da napravi solistički koncert. Pa ne znam koja je sledeća zvezda Granda. Nisam sam razmišljao, možda Milica Todorović, Pavlović, Tanja Savić. Aleksandra Prijević. Mislim da će to ipak biti Milica Pavlović. Ili Andrana Čekić. Ili Aleksandra Prijević. Mislim da će Prijevićka prva, pa koliko sam čuo u stvari, mislim da će Prijevićka prva, pa onda ove dve, nek se dogovore. Pa ja bih hvala da to bude neka žena. Svakako, Todorović, naravno, može. Ne, ne, ne. Pavlović. I to će se desiti. Ovo je sledeća zvezda Granda koja je pravila. Ja. Ja ne verujem, majke. Nema sumnje da je Lorena nasledila talenat i od tate i od mame. Pa eto, jednog dana sigurno ćemo svi biti i na njenom koncertu. Veče za pamćenja. Darko Lazić je jedina zvezda Granda koja je napravila solistički koncert. Mi se vidimo i sutra. Doviđenja.